Rođaci i Rođanke i okolino, dobro vam noć, dobrodošli. Ovaj orkestar koji ste upravo čuli i koji će se vama provesti naredno vreme zajedno sa mnom, to je orkestar ovog mladog gospodina, tamo zove se Miša Mijatović. Jeste li dobro? Dobro. Ja kad god krenem za Pirot, ja krenem malo ranije da se podmirim s ovim vašim domaćim specijalitetima. Bilo je svega i svačega. Ova noć ima čudnu moć. Ajde.